Filip car i Aleksandra Nikolić ušli su u žestoku raspravu zbog njegovih bivših devojaka, a pre svega zbog Maje Marinković. Car se iznervirao zbog Aleksandrinog ljubomorisanja, te joj je zapretio da će ga njenim ponašanjem naterati da ima odnos sa Majom i ostalim devojkama. Sada ću opet da je sve k, i to je to, urlao je on. Eto vidiš, pa ti to hoćeš, rekla je kroz suze Alex. Pa druže, ne zanimaju me, ne vidim ih, gade mi se. Obrnuo je ploču car pa dodao. Nisam ih priznao za devojke ni kad sam slobodan bio. Samo me ti možeš na silu naterati da to uradim. Ja se ispravno ponašam. Ja sam seo, uzeo pivo, jeo i došao ovde. Pravdao se car. Da li je svađa nastala zbog alkohola i da li će se strasti smiriti? Ostaje nam da vidimo.